Učenici osnovnih i srednje škola mogu da se prijave do 20. novembra za učešće u intelektualnoj igri Brzi kviz. Danilo već 7 godina učestvuje na takmičenjima koje organizuje RHD International, a ove godine prvi put prijavio se na kviz online. Takmičenja se vode svake godine, naravno prošle nije bilo zbog svima poznate situacije, ali takmičenje je svake godine različitog formata. Naprimjer, bilo je pre nekoliko godina takmičenje kada su deca imali da osmisle i naprave sami svoju osmosmerku. Bilo je da se napišu esejski radovi, da se osmisli novi logo za kompaniju i mnogo drugih sličnih, ali potpuno različitih tema i naravno nagrade, jer nagrade su svaki put opet različite i za prva tri mesta uvek bude nešto prijatno da se obraduju. A kako se prijaviti za brzi kviz? Prijava je veoma laka i može da zauzme ne više od 10 do 15 minuta. Samo treba da se otvori određeni sajt napravljen baš gde će da se vodi i igra, da se osmisli naziv tima, što može biti veoma kreativno za decu da se, dok se oni odluče kako će da se nazovu, jer može biti bilo šta, pobeda, mi, podmornica, avion, zeleni, plavi, kako god njima odgovara. I naravno još mora da se označi škola i da se smisli vizit kartica u video formatu gde će sva deca da se predstave po imenu, prezimenu i iz koje škole dolaze. Pitanja na kvizu su iz opšte kulture, a članovi tima mogu da se okupljaju na mesto gde im je prijatno, jer je takmičenje online. Naša priprema više bila istraživanje nekih sadržaja kulturnih, istorijskih, opšteobrazovnih, generalno interesovanje za kulturu Rusije i Srbije. To je to, jednostavno provođenje vremena zajedno i istraživanje. Na sličnom kvizu nisam učestvovala ni jednom, stoga sam veoma uzbuđena oko učešća. I jako sam, ne znam, srećna što sam dobila zapravo priliku da učestvujem u tom kvizu. Timovi učenika su uzrasta od 13 do 19 godina sa mentorima, predavačima koji mogu da se prijeme na kviz putem sajta. Ja kao roditelj njih registrirala zato što u stvari mentor treba da bude kao neko odgovorno lice, odraslo osoba koje može da vodi taj tim. U stvari to je to. Može bilo koje od roditelji da napravi isto takođe tim od svojih deca, da pozovi drugare i napravi od 2 do 4 osobe i evo vam tim. Učesnici na ovom kvizu, pored stečenog novog znanja, upoznaju i nove prijatelje. Od kada učestvujem u ovaj kviz, ja sam sad upoznala nove drugare. Evo, na primjer, Marija, ona mi je postala nova drugarica. Mi smo svi bili jako uzbuđeni zato što smo hteli da naučimo sa tim nešto novo i da se družimo i zajedno dajemo odgovore na to. Kviz se održava online na sajtu, a za svako pitanje bit će ostavljeno 60 sekundi. Mi živimo u vreme koronavirusa. Prošle godine nije bilo nikakvog takmičenja i onda RHD International predložili nam taj kviz upravo zbog koronavirusa. Da djeca mogu u online varijante jednostavno da učestvuju nečemu i da se druže i da se zanimaju. Deca kroz igru lakše usvajaju nova znanja, a učešće na ovom kvizu razvijaju takmičarski duh i prijateljstvo između Rusije i Srbije.